Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli u nastavak vikenda na K1 televiziji. Jeste dobro, devojke? Dobro. Niste se smrzli mnogo danas? Ok. Jeste okitile jelku? Da ili ne? Ne da. Dobro, neke žene jesu, neke nisu. Ja sam uspela da okitim. Ako hoćete jednog vrhunskog dekoratera, sve sam sama obavila. Čak sam i muža zaobišla da mi iznese jelku iz one, pa sam sve sama. U stvari, nekako da vam iskreno kažem, najviše volim kad stvari radim, kad sam potpuno sama kod kuće. Onda nema nervoze, ćerka je bila u školi, ja sam to sama teglila, raspakovala one ukrase, još uvijek imam šljokice svuda po ovoj glavi, ali dobro, šta da vam kažem. U svakom slučaju, ono što je moja inspiracija za ovu današnju temu je zapravo sreća. Jel vi imate predstavu o tome šta je sreća? Ogroman broj filozofa od antičkih pa do ovih današnjih pokušava da nađe definiciju tačnu za sreću. Da li je sreća jednaka miru u duši? Jer mnogi ljudi koji nisu imali mnogo sreće u životu su našli mir u duši. Danas ćemo pričati upravo o tome. Da li je sreća samo hormon sreće koji se kratkotrajno luči, pa kad vidite lajk na socijalnim mrežama, onda vas obuzme, jao što mi je dobro, i onda kad to prođe, to je gotovo. Da li je sreća individualni osjećaj uspeha, individualni osjećaj samozadovoljstva? Danas ćemo pričati o tome. Nadam se da će vam biti zanimljivo i da ćete se uključiti u ovu temu, jer je ovo vrlo često ženska tema. Žene vrlo često raspravljaju upravo o tome da li su dovoljno srećne, da li sreća utiče i da li je sreća, kako bi rekla, faktor koji često utiče na naše životne okolnosti i da li uopšte može nešto da promeni. Da li reč sreća često upotrebljavamo kada kažemo za nekoga da je uspeo u životu, taj je imao sreće. Nije mnogo radio, ali je imao sreće. Moja prva današnja gošća je moj stalni saradnik na ovim psihološkim naukama i fantastična jedna žena, zove se Biljana Ćulafić. Molim vas jedan veliki aplauz za nju. A danas si u belom. Danas kao doktorka. Ćao, dobro dan. Što si lepa. Hvala ti puno što si došla. Hoćeš nam pokušati definiti... Danas nisi donala nikakve igračkice. Pa nisam. Nisam zato što je ovo mnogo apstraktno. A možda sam mogla poneti majmunčiće. Da, meni majmunče pripada potpuno. Molim te, sedi tamo. Majmunče i ja, to ti je negde... To ti je ta kategorija. E ovako, Biljo. Ja se slažiš sa mnom da žene često međusobno, znaš ono, uz kafu, pričaju o tome da li su srećne. Definicija sreće je često povezana sa našim osjećajem zadovoljstva. Međutim, da izvinite, ja kad pojedem parče torte, vrlo sam zadovoljna. Ja ne znam da li to da sam tada i srećna. Da, to je kratkoročna sreća. Šta možemo, šta psihijatri, odnosno nauka o psihologiji, definiše kao sreću? E, ovako, ako posmatramo sreću kao neko osjećanje, onda bi to bilo ekvivalent radosti. I to je samo jedan od mora osjećanja. Imamo i ljutnju, imamo i bes, imamo i tugu. A danas ono što ja vidim, to je teror sreće. Danas imamo u medijima i svuda oko nas bukvalno teror sreće. Očekivanje da čovjek stalno bude veseo, nasmejan, dobro raspoložen. Kao, na primjer, ja. Dobro, da. Ali i onda je to jako teško i ljudi stalno su izloženi toj sreći i onda kad to porede sa svojim osjećanjima, vide da zapravo osjećaju tek povremeno tu radost. A zapravo mi osjećamo zaista samo povremeno radost. To je samo jedna u nizu osjećanja. I meni se više sviđa ova definicija da je sreć onda bliža ravnodušnosti i miru. Ravnodušnost mi podcenjujemo. Da, ti bi stavila znak jednakosti između sreće i mira u duši. Ja bih stavila, da. Zašto? Šta misliš da ljudi fundamentalno ne razumeju kod jednog pojma i kod drugog? Pa često ne stavljaju znak jednakosti između ta dva pojma. Pa dobro, stavljaju, definišu je kao sreću u smislu, aha, imao sam sreće. Imaju to. Ili je radost, ili da, neke okolnosti koje ne... Ali eto, imao sam sreće u tome. I onda ako se oslonimo na sreću, ko od nas zapravo baš ima toliko sreće? To su izuzetni neki trenuci. Ali možda si ti jako lepo osvestila kod sebe. Tako je.
Za mene, moram da ti kažem, moj životni princip je da se ja svemu radujem i da za mene nema loših okolnosti, imaš samo loših izbora u datim okolnostima. Pa da, ali ti jesi po prirodi radosna osoba. To sad kad bi se radili oni temperamenti, ti bi bila onaj sangvinik. Ne, ja sam kolerik. Stvarno? Ja sam teža kolerik. A što sam kolerik? Ja bih rekla da si ti sangvinik. Pa dobro, možda sam neki mešani. Ti si mešani. Ne, vidi, u mom ličnom slučaju ja nekako imam i te vrlo mračne momente kada sam vrlo mračna i vrlo... Staviš crne naočare, ali tako? Aha, skoro ono samo destruktivna. Međutim, to me vrlo brzo prođe zato što... Ipak sam ja dupli rak u horoskopu, znaš. Ipak su moje emocije izuzetno izražene i onda gledam da pobedim tu vrstu osjećanja nemoći. U stvari, kod mene najgori osjećaj koji mogu da imam je osjećanje nemoći. Da ne mogu nešto da ispravim, da ne mogu na nešto da utičem. I onda, recimo, imaš gomilu ljudi koji je nesrećna kada je loše vreme. E, ja tad nisam nesrećna jer sam osvestila da na to ne mogu da utičem. Ali sam, recimo, vrlo nezadovoljna i nesrećna ako mi nije uspelo jelo jer sam na to mogla da utičem. Je, to je interesantno. Onda ti god definišaš svoju sreću kroz to šta postižeš, u stvari. Da, recimo. I kada možeš da budeš kreativna, ili? Da. Ma ne, vidi, mene čini srećnom. Eto, kitila sam jelku pre neki dan. Bilo mi je baš lepo. Bila sam sama u kući, pustila neku rock'n'roll muziku. Nije bilo nikog. Mačke su mi terale one kugle po kući. Bilo mi je izuzetno lepo. Znači, nije sreća samo u tome da li ja nešto postižem, nego naprosto da sam u nekoj situaciji potpuno opuštena. Da mi je... A, mir. Tako je, da. Da. Baš lepo. Mi se ljudi jako razlikujemo međusobno. Jeste. I u odnosu na naš vrednosni sistem doživljavamo sreću. Neko ko stalno, da kažem, nosi te crne naočare, onda on smatra i da je neuspešan, onda se on poredi s drugima, onda on ne može da postigne tu sreću zato što se stalno poredi, na primjer. Ali da li je to, taj sistem poređenja, nešto što nam se nameće praktično od školskih dana? Nameće nam se. Da si ti bolje u nečemu. Vidi, to je u redu. Mora da postoji sistem vrednosti da si u nečemu bolje ili nisi. Ali sreća kao imperativ, čini mi se da nikad nismo imali veću, kako bih rekla, domaći zadatak da budeš srećan, da budeš uspešan, da budeš lepa, da budeš mršava, da budeš zgodna, da imaš lepu garderobu. Jeste, ali da budeš i dobar na poslu, da budeš, ako si preduzetnik, dobar preduzetnik, da budeš dobra žena, da budeš dobra mama. I previše to zadataka i niko nije postigao tako savršen život. Uvek neka strana pati. Da li je, zato i kažu, znaš koliko ljudi toliko ćudi, da li onda možemo zapravo da kažemo koliko ljudi toliko sreća raznih vrsta? Jeste, da. I recimo da jako dobro funkcionišu oni partneri koji imaju slično poimanje sreće i imaju sličan vrednostni sistem. To je jako važno. Nekoga, neko je sad najsrećniji što je u toku šampionat u fudbalu, a nekoga to uopšte ne zanima. Ja sam, recimo, tih nijednu utakmicu bukvalno nisam pogledala. Čak ni kada je Srbija igrala uz dužno poštovanje, ne mogu se nervirati. Eto, recimo, to me čini nesrećno. Ne mogu da kontrolišem tu situaciju tamo. I onda me jako nervira i strašno... U stvari, tvoje osjećajne stope dolaze. Da, tako je. Meni je žao što ovi gube pa se nerviram, pa bi nekog malo po guzici prebila. Pa bi im rekla, jeste bre, normalni. Ovako sam jela, izašla, šetala, nisam se nervirala mnogo. Da. Pa dobro, evo ljudi kad dođu na psihoterapiju, stvarno različito definišu sreću i radost. Šta je to što ti najčešće kažu? Kada ih pitaš kako se osjećate i kako biste definisali svoje osjećaje i sreće? Šta je ono što stvarno ljudi najčešće uzimaju kao sistem vrednosti za sreću? Ovako, pošto se ja bavim traumama, a ne bavim se samo traumama, nego i radosnim momentima. Ima jedna tehnika gde zamolim klijente da izdvoje 10 najgorih događaja, s obzirom da su to potencijalne traume i 10 najlepših događaja u životu. I kroz to se tako vidi, znači, predlažem i gledalcima da ispišu barem tih 10 najlepših događaja i da porazgovaraju sa drugaricama o tome, jer se tu jako isto vidi vrednostni sistem. Neko navede, to je dan kad sam završila, ne znam, srednju školu s odličnim uspehom, kada sam, ne znam,
kada sam našao posao. Znači, neko to izjednačava sa tim akademskim uspehom i svoju radost vidi u tome. A neko će reći, to je, ne znam, jednom kad sam bila kod bake, pa kad mi je ispekla, ne znam, lepe palačinke, kako smo s njima lepo igrali. Da, dobro. Da, ne znam, onda dan kad sam upoznala tog i tog nastavnika, jer mi on otvorio, ne znam, oči, volim književnost ili šta već. Opet ipak neko postignuće u pitanju. Pa neko postignuće, ali vidite da su toj osobi više odnosi u centru. I nju čine radosnom, u stvari, odnosi. Vole, na primjer, seća se rođendana svog brata, seća se... Znači, jako se ljudi tu razlikuju, ali opet, neko je više usmeren na postignuće, neko je više usmeren na te međuljudske odnose. Tako da svašta sam čula. Mislim, na razne načine. Da, i odmah da se razumemo, ništa nije pogrešno. Nema pogrešnog odgovora. Nema pogrešnog, a ovo što je pogrešno, to je. Pogrešno je to što mi tražimo sreću iza nas samih. Mhm. Prva sreća i prvi odnos koji mi treba da dobar imamo je odnos sa nama samim. Da mi otkrijemo šta mi zapravo volimo, šta nas pokreće. Ne mora to nikog drugog da interesuje, ali nama se dopada. To je mnogo teško. Pa jeste. To je mnogo teže nego definisati šta mi je, kad sam bila srećna. Se slažeš? Pa to jeste. Jeste, ali na primjer, o čemu se radi, dolaze mi ljudi sa problemom koji previše rade. Dobro. I sad ja onda, kako bi se oni povezali sa svojim radosnim detetom u sebi, ja kažem, dobro, a šta te je radovalo kad si bio mali? Dobro. Pa onda kažu, na primjer, ne znam, kad sam išao na karate, a zašto ti ne bi sad opet išao na karate? Pa ne znam, sad sam ja stari. Dobro, stariji si, ali sigurno postoji grupe i za odrasle. Tebe to tad radovalo velika, verovatno će ti sad radovati. Šta misliš o tome? Onda ljudi obično to što su volili da rade kao mali, povežu se sa tim delom i bave se tim nečim. Znači, ako ne znate šta vas čini radosnim, svetite se šta vas je činilo radosnim kad ste bili mali. Da li je zapravo jedan od recepata za neko dugotrajno osjećanje sreće jeste zapravo da ostavimo to dete u sebi? Često to dete zatrpavamo raznoraznim odraslim emocijama. Kao, nije mi dozvoljeno da se radujem, nije mi dozvoljeno ovim godinama da se spustim niz toboga, nije mi dozvoljeno da se ljubim na ljulja, sve mi je dozvoljeno. Pa to je taj unutrašnji kritizer koji smo mi pounutrili. To su ta pravila iz okoline, norme koje nam se nameću da se ponašamo u skladu s godinama. Ja sam protiv toga. Ja sam isto. Da vidiš kako se rado spuštam niz tobogan sa decom. Ali možemo da vedemo drugu devojku. Naravno, naravno. Moja druga današnja gošća je žena koja je imala stvarno turbulentan život i nekima smo svedočili, to nećemo da pričamo danas uopšte, to me ne zanima. Danas pričamo o njenom intimnom osjećaju sreće, šta je ono što nju najviše čini srećom i hajde da ne dužimo. Anabela, molim vas jedan veliki aplauz za nju. Je sjatija se još uvek. Zvanično, nezvanično, još se i osjećam zapravo. Kako si zvanično? Zvanično, nezvanično, da. Sjatijas, nisi menjala... Ne, ne. Blankica je rekla da samo meni dozvoljava da bude Matijas, tako da morala sam tu privilegiju da iskoristim stvar. Šta da vam kažem? Izvoli, o, kako si lepa, vi kako je Anabela zgodna. Evo recimo, da li si ti srećna što si zgodna? Pa nije loše biti zgodan. Bolje nego nezgodan. Ja sam vrlo nezgodan. Ja vam znam te, znam te, čico, kad si ja bi. Da, da. Ovako, kao neko ko se bavi poslom koji je pre svega vezan za nastupe, za obraćanje drugim ljudima, koliko puta si, ja znam koliko sam ja puta bila vrlo tužna, imala sam čak, sam sahranila recimo baku, pa sam tog dana uveč imala nastup. Koliko puta si morala da glumiš sreću, a bila si očajna duboko u sebi? Mnogo puta. Mnogo. I to je toliko bilo iscrpljujuće. To me je vraćalo. Ja mislim, pa ako uradim nešto na sebi, recimo te nedelje, nešto što bi me diglo, što bi mi prijelo, terapija, ne znam, meditacija, nebitno, nešto sam uvek radila na sebi. I spremim se za taj vikend, odem, odglumim tu sreću, vratim se, pa makar 10 koraka unazad. Glumljenje sreće je za mene najveći... Ja mislim da pakao ne postoji, da je to... Ne, mi živimo u paklu, ovo je čistilište. Ok, da, da, ali kad moraš da živiš fake i da sve radiš što ne osjećaš zapravo, šta god to bilo i kako god to izgledalo, kad nisi ti ti, kad nisi blizak sa svojom dušom, da radiš onako kako se osjećaš, pa makar to bilo... Jer ovdje ljudi ne praštaju... da si loše, da izgledaš loše, da
Ali s druge strane ne praštaju nikad izgledaš dobro. Pa ne praštaju, ali iskreno ti kažem, meni je malo lakše da mi to ne praštaju. Više volim kad mi to ne praštaju, tako da... Ja sam u jednom momentu rekla, pošto me toliko... Ajde, ne bih na tu temu, nego prosto toliko sam u tom nekom najgorem periodu u životu doživjela tog nekog hejta. Najviše od žena, moram ti priznam. Znam. Ali samo sam rekla, taj posljednji moment kad sam osjetila onaj posljednji atom snage da se dignem i da sve preokrenem u svoj korist. E, kako si to uradila? Kako nađeš mir u duši? Evo, sad ću ti reći, mislim, to nije te lako objasniti, ali pokušat ću. E, to kad sam odlučila, samo sam rekla, e, pa još ćete da me gledate. Ali ćete ovako malo drugačije. Neće biti ono, vidi ove debele, propale, nego... E, ono što si ti rekla, da ne kažem ja sad, ali... Ja se nikad bolje nisam osjećala. Divno izgledaš, to je jasno. Ja mislim da je to u stvari... Kad mi ljudi kažu šta radiš, ništa, samo se dobro osjećam. Evo, iskreno, najiskrenije, toliko se dobro osjećam. E sad, da bi se dobro čovjek osjećao, da bi se ja dobro osjećala, ja sam puno radila na sebi. E, šta je to rad na sebi? Da bismo objasnili sreću, prvo ajde da definišemo šta tebe čini srećnom. Jer evo, sa Biljanom sam pričala o tome kako njeni klijenti, ljudi koji dolaze na psihoterapiju, kako definišu svoju sobstvenu sreću. Šta je tebi ono, definicija sreće. Evo, sad mi je toliko, da to, da kažem, za neke, kažem, za nečije pojmove, to najniži, ono, level. Zdrava sam, ono, kao zdrava sam, kao drem, pucam od zdravlja. Dobro. A za mene je to, jer sam bila bolesna. Ne samo fizički, nego i psihički. I to je za mene bila onako jedna, zarobljen si u sobstvenom telu, Bog u dušu, Boge neće. Šta je poenta života? Koji je to kvalitet? Tako da, kada sam to prevazišla, kada sam ozdravila svakako, ja sam rekla, e, ovo je vrhunac moje sreće. Mene stvarno zanima. Vidi, nije to malo. To što ti kažeš za nekoga je to banalno. Ja se slažem da uopšte nije banalno. To, upravo to. Ja sam zato to i rekla. Ja sam zato to rekla da je za nekog to ono kao pa dobro. Zato što ljudi vrlo često sreću. Upravo to. Ljudi vrlo često sreću izjednačuju sa imam stan, imam vrhunski posao, imam partnera, imam muža, imam dobru decu, zdravu. Sve to super, ali kad bolestan ležeš u tom stanu i sa tom, znači ne možeš ništa toj deci da pružiš. I nije pun bola i jauka i ne znam, odpuhivanja i odvukivanja. Kad te dete mora gledati na samom dnu si. Ja sam bila na samom dnu. Nema, znači, toliko sam bila, ukopala sam se bila u to dno i to je bio okidač. Što je dobro, radeći na sebi, shvatila sam da je svaka duševna bol, svaka aneksioznost, svaka ta, to crnilo, ta crna rupa u kojoj se nalazimo, u stvari, dobra za nas, jer nas podstiče, tera nas da uradimo nešto, da nešto promenimo na sebi, za sebe. Nešto ono kao vapa i duše. Znači, ti nisi dozvolila sebi da te to obuzme na način. Ima ljudi koji počnu da uživaju u toj vrsti osjećaja. Ja nisam uživala. Zato što ta vrsta osjećaja često izaziva sažaljenje kod okoline. Pa onda ti ljudi u stvari na taj način privlače... Ušuškaju se zapravo. I privlače pažnju. To je jedan način da dobijaju možda pažnje koje nisu dobijali ranije. Ti nisi sebi dozvolila da te to... To nekako nisam bila ja. Ili mi još nije bilo vreme ili šta god da je... Shvatila sam samo nešto, jedan dan sam onako, baš sam se zgrozila na samu sebi, rekla da čekaj, prošla si kroz sve ono u životu da bi ovo bio tvoj kraj. Sve ono, detinjstva i odlazak majke i smrt najvoljenijeg i onaj rat i ono izbjeglištvo. Mislim, ja to moram da pomenem jer je stvarno bilo veliki trauma u mom životu. I onda kao sve to prođeš, sve to prevaziđeš. I onda sad kad je negde otprilike da ne možeš da kažeš da je to najstrašnije što ti se dešava, jeste, bilo je, prošlo je, sad treba pokupiti delove sebe i skrpiti se, ali ja to mogu. Onda sam nekako te treba da obim unuče u međuvremenu, da me ona pamti kao neku nesrećnu ženetinu koja nema osme za nju ili već snage da je uzme sira. Neću to. Imala sam baku koja do zadnjeg daha... Kad ja uđem u njenu sobu, ozari se i u svim tim bolovima u kojima je bila. Mislim, znaš ono, kakve su nam bake bile, zmajevi. Tako da to me je negde podstaklo da krenem od tog dna. I stvarno sad mogu da kažem da jednostavno ima rešenja.
kad naučimo da možemo sami sebe da izlečimo, baš onako kako smo se razboleli. Da, da. Ali uopšte to nije onako samo šuplja priča. Ja sam, evo, mogu reći prvi primjer. Kako sam sebe spustila na to dno, prihvatajući raznorazne te zavrzlame koje su mi iskušenja, kako god to da nazivamo, u ovom vremenu ludom i materijalnom i izopačenom, ulazila sam u te igre i igrala nešto što nije bilo moje. Ne treba da igraš, nije tvoj igra. Ali ja sam, neću reći ni naivno, možda je sve to tako trebalo da bi ja bila danas ovako. Možda to ne bi shvatila suštinu, ne bi shvatila šta sve možemo sa svojim umom i sa svojim telom ukoliko shvatimo da zaista sebi sami možemo najviše pomoći. Biljana, da li je ovo jedan klasičan primjer jedne žene koja uspela, kako bi ti rekla, ovo je vrlo tipično za žene, da se slažeš sa mnom. Čini mi se da žene najčešće sebe dovedu do tog da su na dnu, čak i u brakovima. Znaš, se slažete sa mnom da žene puštaju sebe da potonu, da tonu i dave se i dave se i dave se i dave se i sve kao hvata se za neke ono slamčice i tek kad pukne od dno, e onda se odbaci i kaže ne, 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 ovo, ovde ću da se udavim. Neki se, nažalost, udave. A neki se odbace, nadam se, ipak većina, i isplivaju, jer nema više izlaza. Da li je ta osjećaj bezizlaznosti zapravo... Jeste, zato što mi, u stvari, žene najviše imaju tu šemu, odnosno dva uverenja koja ih sputavaju, a to je treba da se samo žrtvujem. Aha, je li to bilo tako odredim? Ali s tim ne dođemo na ovaj svijet, to nas uče. Pa uče nas, to je sredina, sredina uče. Ovde dođemo sa vrlo ozbiljnim znanjem i alatkama, neko zaboravimo, znaš, ono, ti neko ispira konstantno mozak. Ako sam te prešla. Ne, ali to je da, ono čime smo okruženi. Uzmi tabletu, bit će ti bolje. Da, to nam stalno daju. To su te magične tabletice. Tako je. Šta je ono što ljudi treba, kako bih rekla, ja recimo kada sam najtužnija i kada mi je, a ima tih dana. I to je okej. Znaš, uradiš test na trudnoću i shvatiš da nije uspelo po ko zna koji put. Nije lako. Odvrtan je osjećaj. Ali onda pomislim, da li vidiš šta sve imam u životu? E, to je, da. Samo izvini da mi ne ode misao. Fokusiramo se na ono što nemamo, a trebalo bi da je obrnuto. Treba baciti fokus na ono što imamo. Da. Ne, da kažem, većina ljudi se fokusira. Znaš, ne, mala mi plata. Sve ima, ali mu mala plata. Pa sve ima, ali slabo grejanje. Pa sve ima, ali pukla guma. Znaš, onda se samo baviš puknutom gumom. I to je ono što te zatrpava, što zatrpava tvoje srećno dete tim negativnim emocijama koje ti ne dozvoljavaju da osjećaš sreću zapravo. Jeste, tako je. Kako se iz toga izvlačiti? Koje su to misli koje bismo i na koji način da ih pobedimo? Jer te misli zapravo započinju taj proces tog crnila i te ono rupe bez dna. Teško ćemo ako nemamo nekoga baš da nam kaže sa strane. Ok, kome se obratiti da ti kaže? Pa obratiti se najboljem prijatelju. Dobro. Obratiti se psihoterapeutu. Već duže se loše osjećam. Nije mi dobro u ovome. Ne znam kako da izađem. Ako nema alternativu, stvarno otići kod psihoterapeuta da se otkrije opet u čemu je kvaka. Osim ako neko ne dolazi da bi kukao. A ima i takvih koji dolaze kod psihoterapeuta i isključuju i samo da kukaju? Pa da, ali onda mi nakon nekoliko seansi, ja onda kažem ovo nas ne vodi nigde. Dobro. Nema nikakve promene i... Vi niste za mene. Vi niste za mene ili ja nisam za vas. Dobro. Da. Meni je bilo fascinantno, sad kad sam slušala Anabelu, koliko je ona bliska onom, kako Marko Aureli je rekao, kaže, kad se probudiš ujutru, trebaš da budeš radostan zato što si živ, zato što možeš da dišeš, zato što si zdrav, zato što možeš da voliš. I znate li koliko to podiže vibraciju? Koliko to podiže ovaj osjećaj. Zahvalnost svakog dana za to što si živ, znaš što imaš krov nad glavom. Jedna od, da, ako ćemo sad konkretno kako, onda bi zaista jedna od najboljih tehnika, to je i po Louise Hay, da svaki dan upišete čemu ste zahvalni, ali konkretno u tom danu, jer onda ćete nakon nekoliko dana početi stalno da razmišljate na čemu sam zahvalna, šta ću tu zapisati na večer. I drugačije počinjete da posmatrate sada. Ja sam imala jedan moment. A nemoguće je biti, samo da kažem, Anabela, nemoguće je biti zahvalan i depresivan u isto vreme. To je nemoguće. Ja sam imala jedan moment, recimo to je blisko svim ljudima.
da krenem. Ranije kad odem da platim račune koji nisu ni malo mali danas, jel? Da, da. Jo, nije mi dobro. Ja vadim one pare, jedem se živa, pojedo sekiram se, brinem, prebrojavam, planiram koliko dana će još izdržati. Znaš, ono, vreme je bilo neko grozno. U tom periodu kad sam se ja najgore osjećala. Sada sam došla na to, na taj nivo. Evo, juče sam plaćala neke račune koji ni malo nisu bili mali. I kažem, Bože, hvala ti, o Bože, hvala ti. Što imam čime da platim. Računi moraju da se plate. Ja imam čime. Jo, Bože, koliko sam srećna što ja ovo mogu da platim. Koliko sam ja srećna što ću ja sad, što je meni ova struja, šta da radim, toliko ja sad mogu. Prosto, na takvu... Okreni situaciju. Evo, kunem ti se, majkom radi. Radi perspektivu. Kako si ti zapravo sebe natrala i kojom tehnikom i kome si se obratila da pronađeš miru? Razne su bile tehnike, ali kao žena, evo za početak, prvo što sam uradila, uopšte više nije važno koliko godina imamo, hormoni su strašna stvar koja u disbalansu prave tako ružna osjećanja. Prvo što sam uradila... Dobro, ti si bila u perimenopauzi, pretpostavljam, u tom trenutku. Sada sam u tako... Toliko... Meni doktorka moja kaže, hoćeš da rađaš, ono, sve super, možeš slobodno. Kažem, ne, hvala. Nemoj to da mi bude uopšte razlog što je sad sve kako treba. Ali ja i dalje toliko dobro organizam funkcioniš, ja sam ga dovela do tog nivoa. Otišla sam... proverila hormone koji su bili u očajnom stanju. Sve je vuklo jedno drugo. Mijom na materici, problemi s kičmom, onda ta kičma se iskrivi pa se rebro iščaši pa se od rebra. Mislim, ja sad malo karikiramo, stvarno je tako bilo. Pa se onda tu nešto, neki živac uklještio pa mi ruke trnule obe, nisam mogla koristiti ruke. Znači, to je bilo sve gore i gore. Ja sam ustajala s takvom teškoćom iz kreveta. Na noge ne mogu da stanem. Znači, bolovi, sve me boli. Ali kad ovo kažem, zaista, telo mi se oduzimalo. Ne može neko... Jel misliš da je psihosomatika u pitanju? Sve je krenulo odatle. Znači, zapravo sve je krenulo od tvojih misli. Tako je, od crnih misli. Hormoni podivljaju. Ti onda više ne držiš konce. Mislim, svaka bolest se pretvori u nešto što će da nas izjeda. Da li je to u vidu raka ili je, ne znam, šećer ili je lupa. Ne, sad da ne nabrajam, ali sve ode odatle, kreće odatle. Kako sam rešila taj, da kažem, hormonalni status, tako je moj mozak počeo da radi drugačije i automatski me je odveo nekim putem terapija, pa meditacija, pa trening, pa ishranu promenim, pa okruženje. Sami su počeli da odlaze i dolaze. Odlaze ovi što ne vrede, dolaze neki potpuno. Ljudi koji zapravo pripadaju u mom okruženju, koji su uvek pripadali, neki su se vratili nekim čudom. Život nas je rastavio. Ne mogu ti objasniti, ne mogu ti opišem koji je to proces bio, kako je to išlo iz dana u dan, sve. Da vidiš rezultate tako šokantne da kažeš, evo, ja sad naučila. Jel vidite šta je sve moć misli? Ali zaista je tako, najstveni. Evo, ako jednim delom uspijem da prenesem svoje osjećanje, iskustvo, zaista jedno ozbiljno. Sjećite me se, pre 3 godine, ljudi, ja sam bila na dnu, ušla sam u neki realiti, svađam sa rođenim detetom. To je dno dna. To je dno dna. Nema dalje. Kraj. Nema tih para, nema tog ishoda krajnjeg koji je vredan toga. Evo, i sad mi se plače. Ali sve to je mene dovelo dotle da budem danas srećna i zdrava. Zdrava pa srećna. Ovo je priča zapravo o tome, Anabela, priča o tome kako mir i sreće dolaze kroz patnju. I kako su povezani sa tim. Dobro, pa mislim, imamo iskusnike tolike kroz istoriju koji su došli do mira u duši kroz ozbiljnu patnju, ozbiljne odricanja, ozbiljne ispusnička iskustva. Jeste, pa recimo baš i Marko Aurelije Stoik, on je bio, Cezar nije želeo da bude filozof i on je pisao samom sebi i ti citati su i nastali. On nije to nikad mislio da će da to neko pronađe, ali kasnije je pronađeno da sebe je hrabrio i pisao. Dobro, ne, bavio bi se filozofijom, ali moraš da budeš Cezar. Dobro. Pa ajde da lepo je što si zdrav, lepo je ovo, lepo je ono. Dakle, imao je odnos sam sa sobom dobar.
A sad mi imamo to, ostale su te mudrosti koje su evo i sad žive. Evo sad je Anabela upravo ispričala priču Marka Aurelija. Često kada pričamo o moći naših misli, referišemo se na moć pozitivnih misli. Moje pozitivne misli će mi privući, ali niko nikada nije dozvolio sebi, kao što sada Anabela priča, da priča o tome koliko je pokvario svoj život svojim lošim i negativnim i crnim mislima. Da, ali tu su i hrabre misli koji se suoči. Da pogleda se u ogledalo i kaže, čekaj, za ovaj deo sam ja odgovorna. To je već na pola puta. Ja sam se podređivala, ja sam pristajala da igram neku igru koja mi nije... I važi u svakom segmentu našem života. Ne samo u kući, u braku, sa decom. U svemu. U svemu. Kad kročiš na ulicu, u dodiru sa životinjom, sa čovekom, nebitno. Ti si taj koji zapravo pristaje na sve to. I kad prihvatimo kolika je naša odgovornost i koji je nivo naše slobodne volje, onda mi ne možemo biti žrtve. Nema šanse da se ti osjećaš kao neka žrtva. Tako je. I da je stvarno neko drugi kriv. Da. Ja bih uvela još jednu devojku, danas samo ženska emisija. Moja sledeća sagovornica je... Svakako žena, čekaj da namestimo ovo iso, deki, malo mi se ovo podvilo. Dobro, evo sad je dobro. Moje sledeće gošće je žena koja je sačuvala dete u sebi, poslušala dete u sebi i ostvarila svoj devojčičasti san, otvorila je školu mjuzikla. Lidija Babić, moja treća sagovornica danas. Jao što si lepa, imamo sličnu bolju, vidiš kao da smo se dogovarali. Dobrodošla. Hvala puno. Znaš, osim toga što si probudila, odnosno sačuvala to dete, ti izgledaš kao neka devojčica. Hvala, to mi i deca kažu. Stvarno? A je li to zbog tvojih misli i tvoje sreće dečije ili je nešto drugo razlog? Pa deca. Igra sa decom i taj način razmišljanja da je sve kroz igru i da sve može kroz igru i sve može lako, to onda nekako oživljava i duh, pa posle i lice i sve ostalo što ide uz to. Divotica, sedi molim te, pored Anabele i pored Bilje. E sad ovako, čula si, sedela si tamo dok smo pričale, gde je Bilja rekla da srećni ljudi uglavnom zadrže dete u sebi. I da to naše srećno dete u nama je dugoročno gledano ono biće koje će nas stalno terati na pozitivne misli, na osmeh, na avanturu, na šta god, na nešto što se ne očekuje od ljudi koji su u našim, da ne kažem, srednjim godinama. Kada si otvorila i zašto školu mjuzikla? Ja sam bila jako mlada kad sam otvorila školu mjuzikla. Imala sam 23 godine i nisam pojma imala šta me čeka. Sad imaš 25. Nije, sad imam 37 godina, postoji škola. I ja sam školu prvenstveno otvorila da bi ja bila na sceni. Da budem potpuno iskrena, ja mnogo volim scenu i nekako ja kao neko koji je amater sa 23 godine nisam imala gde da odem da me neko primi i kaže možeš i da pevaš i da plešaš i da glumiš. To nije postojalo. I ja sam otvorila zbog sebe. Iskreno, bez razmišljanja o tome šta me čeka kroz vreme rada. Nekako je bila ideja samo da ja izađem na scenu, bila jedna grupa. A čime si se bavila pre toga, ako nije tajna? Jesi imala neki posao, jesi nešto radila? Nije tajna uopšte. Ja sam FON završila, a pre toga matematičku gimnaziju. Koju? Matematičku. Pa koju? Desetu, drugu, treću? Ne, matematičku baš. Aha, baš matematičku. Jeste, moji su roditelji fizičari i njihov je san bio da ja budem fizičar i to je meni išlo. Ali ja jednostavno, taj neki kreativni duh želja za pevanjem i za plesom je bila jača. Kontam da su roditelji baš se obradovali što si napustila brojke i okrenula se prema umetnosti. I dalje ne razumeju zašto i šta ja to radim, ali nema veze. Sad nekako već posle 7 godina su svesni koliko je to lepo. Iskreno, posle relativno kratkog vremena sam ja postala svesna da meni to nije trebalo tad sa 23 godine, nego sa 3. Kad sam prvi put izašla na scenu i kad sam ja žela i kad je meni to istinski trebalo duši mojoj da nastupam. I ja sam onda se prebacila i počela da radim s decom. I evo sad će 6 godina radimo s decom, a 4 sam radila s odraslima. Znači, jako dugo to već radim, ali sa decom mi smo na 7 lokacija u Beogradu i u nekoliko vrtića i sad je preko 200 dece samo ove godine, a preko 500-600 dece ukupno. I nekako vidim da su to deca kojima je to potrebno. Istinski kao što je meni bilo kad sam bila dete. Šta je to što, mislim, ja znam, Anabela sigurno zna po sebi, ipak smo, eto to, živimo ceo život scenu, ali maloj deci, šta je to što ih čini srećnima kada izađu na binu? Ja se sećam moja ćerka, recimo, kada smo, ono, kada imala 2, 3, 4 godine i sad odemo, ona je, znaš, Turska, ovo, ona je uveč, uglavnom imaju onim atriumima neke predstave,
Bog te, nemaš dete da zadržiš da izađe na onu scenu. I oni ljudi igraju, ona ide. Šta je to što decu suštinski čini srećnima kada izađu na binu? Pa prva stvar su mama i tata. Apsolutno prva stvar. Dete prvo što uradi kada izađe na scenu je... Da traži mamu, njihov pogled. Jeste. Prvo je pogled gde su mama i tata. I kad vidi... Moja? Pa da ti kažem, Lena je bilo fazono. Uopšte nije bilo da nije zanimalo gde smo mi. A onda je... Taj osjećaj magije na sceni. Jer tu je scenografija, tu su reflektori, tu je fotograf, kostimi, šminka. Još kod mene deca sama biraju svoje uloge, pa mogu da budu šta god žele. I onda oni stvarno budu šta god žele, svašta što im padne na pamet. Oni to obožavaju. Njima je toliko to magično. Mi smo imali dete koje je... Mi smo imali neke pečurke na sceni od kartona, koja je mislila da je to stvarno, da se ona skrivala iza te pečurke, pa skoči ispred, pa kaže ba, pa se opet sakrije iza, pa pokuša da je zagrize, pa nosi, pa kao jao, kako je laka, pa ona nosi tu pečurku, pa maša mami da će da peku tu pečurku. Njima je to toliko sve stvarno da je njima to neviđeno iskustvo. Jesi li mama? Jesi. Jesi. Koliko imaš dece i koliko imaju godine? Jedna imam, dete 2,5 godine. Dobro. Jel devojčicu? Devojčicu, da. Jel nju učiš da je sreća vrlo individualna stvar, da ima pravo da bude srećna u čemu god bira? Jeste, mada je ona vrlo, vrlo tvrdoglava i sama bira. Dobrodošla u klub. Sama bira šta je za nju sreća. E, a šta ako njoj bude bila sreća, baš da sabira i da uzima kao tvoji mama i tata? Neka, super. Nemam, ja baš nemam sa tim problem. Ja bih volela. Ja verujem da je teško. Ja vidim sad da ona je mala i već je teško da ja razumem stvari koje ja ne razumem. Dobro. Stvari koje nisu moje. Jeste teško kao roditelju, ali je negde to i lepota. Sesti i saslušati dete. Jer, eto, ja sad, da kažem, sa preko 500 dece sam radila. Oni su svi različiti. Dete kad nešto izgovori, ja nešto novo naučim. Mnogo više nego što naučim od odraslih, da budem iskrena. Ali tako svet vide drugačije i šarenije. I stvarno je užitak. A onda ih mi, nažalost, pokvarimo. Pa dobro, jeste. Da, mi pokvarimo, nemojte da se lažemo. Mi ubijemo to osjećanje sreće. Dobro, fakat je da dete moraš učiti da mora da radi stvari koje su moralno obavezne, a nisu baš prijatne. To je jedna od neprijatnih strana vaspitanja. Ali dete ima i potrebu da se postave granice. Tako je. Sad danas ispada da mi traumatiziramo decu ako postavljamo granice. Ne, to je dečja potreba. Apsolutno. Da znaju dok šta se sme, šta se ne zna. Dobro, malo gaze oni ovako tu granicu, pa pokušavaju da je pomere, ali je tvoj zadatak da kaže ne, ne, nagazio si, ne možeš dalje od toga, ili tako? To je njihov zadatak, da ispituju granice. Oni jednostavno tu su da saznaju taj svet oko sebe, da ga upoznaju. A kako će ako ne ispitaju? A kako bih ja znala da je fotelja mekana koju nisam pre toga dodirnula? I sad, možda je ona tvrda, možda ona bode, ali ja sam morala to da probam. Mi odrasli sada znamo. Ja znam da prepoznam da je to mekani materijal. Ali šta dete od 6 meseci ili od godine dana zna? Da, mora da stiču iskustva. Mora da proba. I ono, dete ne zna da li će sada prolije vodu ako je gurno. Ali ima još jedna stvar bitna, mislim, koju treba da učimo svoju decu. Sad mi je kažete da li se slažete. Mi smo, sad već živimo u jednom narcizmu ozbiljnom, gde su sva naša deca najlepša, najbolja, najuspešnija. Kad trče na 100 metara, svi dobijaju zlatne medalje, iako je neko pobedio, a neko nije. Ja mislim da osjećanje sreće deca dugoročno gube ako stalno dobijaju sve. Jeste. Ja mislim da decu jako važno naučiti šta je gubitak. Da negde nisi podjednako dobar kao drugi. I ne moraš da budeš. Tako je. Ne moraš da budeš. Anabela je strašno lepo rekla da se mi potpuno čisti i srećni rađamo, ali se tokom vremena pokvarimo, što nas pokvare okolnosti životne, što nas pokvari, pokvarimo se pomalo i sami. Možda najviše se sami pokvarimo. Šta je ono što tebe sad u ovom trenutku čini iskonski i potpuno srećom? Da osjećaš da si baš... Pa sad da ti kažem da sam potpuno, ono, baš. Ima još neke stvari koje bih voljela da mi se posluže. Naprimer, moja deca kad prolaze kroz tako neke mračne periode, ja pokušavam da kroz svoj primjer doprem do njih. I onda shvatim da kao da svaki organizam ima potrebu da dobije neki poziv za to buđenje. E sad ću ja da uradim konačno ono kao presedani. Napravim za sebe to. Da poznaš kao što sam ja. Ne možemo baš svaki put da dopremo do ljudi da bi uradili nešto za sebe. Dam im i alat, i dam im sebe kao primjer, dam im mogućnost da u svemu tom učestvujemo zajedno.
Ali puno puta da neka mama, ajde ono, pusti me da ja ovo na svoj način, vidjet ću. Desi se da potraži ponovo pomoć, desi se da ili to gurne pod tepih pa čeka nešto, ili desi mi se to često. I tu mi je malo nedostatak te potpune sreće. Znaš kako mi je rekla moja doktorka, psihoterapeut, rekla je ovako, mi nismo mašine. Mašine rade na informaciju. Ti joj ukucaš algoritam, informaciju i mašina igra po toj informaciji. Čovjek je iskustveno biće i da bi se nečim umeo da se nosi, mora da ima u sopstvenom iskustvu. Znači, posao roditelja negde jeste da mu daš alate, jeste da mu skreneš pažnju, ali dok ne bude sam iskusio na svojoj koži, neće imati pojma sa čime se susreće. To mi samo fali negde, da one isto tako kao ja nauče na koji način, a to će vremenom, nadam se da dođe. Ja gledam, posmatram sa strane i eto, ono, molim Boga da im da snage, da znaš da niko od njih nije pao tako nisko kao ja. Mislim, nije bio loše kao ja. To su neke onako... Uglavnom su to... Tinejdžerski problem. I uslovljene nečim, nekom situacijom. Desi se nešto, pa nisu izvorno takve. Ono, kao ono, znaš, kao ja sam bila baš ono, to sam bila ja. Znači, ono, kao definicija mene crnilo. Ali to me u momentu onako, znaš, kao malo uzrma. A kažem, ne, neću, zato što znam da kao što sam ja dobila taj poziv neki negde od nekud nešto mi se rekla, ajde, diže se, ne može više. Desit će se to i njima ako budu tako loše. Ti si tu, posmatraj, uvijek možeš da povučeš za rukav. Šta je tu? Kako učiti deca da budu srećni? Jer čini mi se... Ne postoji univerzalna školica, ne postoji način kako da im objasnimo. Mislim, nekad moraju da osete i tugu, i nedostajanje, i ne znam, ljutnju. Da, to je sve normalno. Ne mogu nam deca, ne možemo, ni mi nismo uvek samo srećni. Ali kako ih učiti da prepoznaju s godinama i kako sebe sada u ovim godinama podsjetiti na to da čekaj, ovo je ono što ti treba. Nemoj stalno ovo. Koji su to alati? Da li postoji stvarno način da ti... Znaš, mi stalno pričamo o tim misli, samo misli na to, bit će sve u redu. Ne, nije to tako lako. Onda sebi zabranjujemo da imamo negativne misli, a mi moramo da imamo i te negativne. Tako je. To je potpuno... Ja sam htjela nešto da kažem za ovo što je pričala Anabela i što je pričala Lidija. Imam asocijaciju. Halil Džubran i njegova ona pesma Vaša deca nisu vaša deca. I mi smo samo onaj luk odakle te strelice izlaze. Ja bih da vas podsjetim da je sad nedavno jedan naučnik, mislim to su studije silne bile, utvrdio da postoji oko 400 crta ličnosti koje mi nasleđujemo. Ali ne da nasleđujemo direktno od majke i oca, nego ko zna odakle to vuče. Jasno. I odatle je ta interesovanja. Kako je Lidija rekla, mama i tata fizičar je ono umetnički tip. Tako da taj DNK je čaroban, nije sve, kako da kažem, nije... Ja se isto sećam, kad sam rodila svog sina i kad sam ga uzela ovako i stavila na grudi, ja sam videla, ovo nije tabula raza. Ovaj mali biće tvrdoglav, ima baš onako analitičan, je već on mene onako posmatra analitički, kakav je i sad, vrlo je pažljiv i vrlo je analitičan. Ja sam, mislim, to nije neka moja osobina neka posebna, niti sam tvrdoglava, uopšte nisam, ali nekako ja sam shvatila ili ću da podržim tu prirodu takva kakva je, ili ću da idem protiv te prirode pa ću da ga slomim. Znači, mi moramo da shvatimo da deca nisu produžeci nas nikako i da naša sreća, možda čak i neka glupost koju smo pokupili da mora biti i ovo i ono što je, kako sa Lidijom sam pričala, rekla je, ne znam, neko je trenirao 10 sati nešto i otac je presrećan što je dete svaki dan 10 sati nešto vežba. Znate, ali to onda on ispunjava, onda on će možda dovesti do toga da neko virtuozno svira ili da nešto virtuozno radi, ali pitanje je da li je to dete ispunilo svoju potrebu za igrom, spontanošću i ostalo. Ali ja mislim da to kad tad pukne, da kad tad u nekom kasnijem dobu ispolji. To sve pukne, na neki način. Ili razvijete isto decu koja su samo usmerene na to kako, ono šta je u izlogu. Kako je taj izlog da, nažalost, mnoga deca od narcističnih roditelji same postanu vrlo narcistične. Samo se drže tog izloga. Nažalost, nisu nikad doprli do sebe i pitali se šta je sreća zapravo za mene. Da li je sreća brand? Da li je sreća da li me neko video? Da li je sreća da li sam ja sad sa nekom najlepšom devojkom? Pa ni ne mora uopšte da bude. Šta je sreća za vas?
Ja mislim da kod dece ne treba ih učiti šta je sreća, jer to je mnogo individualno. I ja mislim da mi odrasli ni ne znamo šta je sreća. Mislim, to je tako jedna usputna. Da, ima neka opšta kao definicija. Kaže tako. Ovako. Ona je u svom... vidi ovo. Šta ja čitam, bog te maz? Uopšte ne definicija sreće. Sad pazite kako kažu to stručnjaci. Kaže da je u pitanju stanje zasnovano na zadovoljstvu životnom situacijom koje je u tesnoj vezi sa osjećanjem ispunjenosti i uživanja. Da, okej. Okay. Ispunjenosti sad uživanja. Mhm. Pa dobro, ja kažem, ja sam vrlo srećna kad pojedem parče torte. Pa ja isto. I što mi lepo. Nemojte da se lažimo. Sreća je... Strašno sam srećna kad skočim padobranom sa 3000 metara. Eto, već ne. Da. U stvari, nekako svi mi govorimo ovde da je važan sadržaj. Da nije važno samo to spojiti. Da li sam ja nasmejana? Anabela je lepo rekla, maska sreće mnogo košta sve nas. Kad se pretvaramo, to mnogo košta. Kako decu osloboditi da ne moraju da se pretvaraju i da ne treba da se pretvaraju? Pa, u suštini, ono što je neki fokus moj u mojoj školici je naučiti decu da budu znatiželjni. Da istražuju, da saznaju sve što ih zanima. Jer mi kroz ples, pevanje i glumu, ja uvek kažem roditeljima, ja sigurno neću dete od 3 godine da pripremam za FDU ili za akademiju. Ja ću njih da pripremam da oni ispitaju svet, da oni saznaju da oni mogu možda kroz pesmu da nauče nešto o geografiji, možda kroz geografiju da nauče nešto o advokaturi. Znači da jednostavno nađu način kroz koji će da dođu do nečega što njih interesuje. Jer na kraju, kada se stavi na neki ajde papir, moji roditelji su želi da ja budem karijerista. Ali sam ja našla svoj put do toga, koji je propraćen nekim stvarima koje mene interesuju. Možda, evo, možda Blankica bude žela da bude advokat, ali voli scenu. Blankica inače je išla kod... Išla kod mene u školicu, znate, ja kažem. I odustajala je svaki put kada bi došlo do javnog nastupa. Ja sam to podržala. Baš sam pričala malo pre da li je to bilo ispravno. Ja ne mogu da nateram dete da ide na scenu ako se ona je povraćala pred predstavu. A dobro, ima znači tu tremu baš izražena. Ima nešto. Ja kažem, ljubavi, ne moraš ništa. Išla je 3 meseca, ne znam, učila. Ne vredi, ne moraš. I onda sam baš malo prepričala, bilo mi drago kad sam dobila potvrdu od nje da je to. Jer sam uvijek imala grižu savesti. Da li je trebalo nešto da učinim, da isteram, znaš, kao, da ne odustaje. Pa neće ceo život da odustaješ. Ti si bila senzitivna za njene potrebe. Eto mi je meni drago što sam dobila potvrdu da sam ipak osluškivala to. Jer ne volim kad čujemo ljudi, ceo život ćeš da odustaješ. Pa nek odustaje ako to nije... Ako ga ne čini srećnim, razumeš? Upravo to, ja sam se često pitala... Upravo to, ja sam se također često pitala da li sam dobar roditelj zbog toga što ne teram svoje dete na glumu, ne vozim je na 3 jezika, ne ide u francusku školicu, ne zna latinske sentence već sa 5 godina. Znaš, da li sam ja dovoljno dobar roditelj, da li će, Bože, da li mi je dete dovoljno ambiciozno? A na kraju dođemo do toga da stvarno mora dete samo da... Ti možeš malo da ga poguraš, možeš da mu dozvoliš da proba, da istraži, je li tako? Jer ogroman broj dece u tom nekom svom odrastanju, tragajući za sobom i za onime što ga čini srećnom, krene od engleskog preko sviranja klavira, glume, pa stigne možda do karatea. Što je takođe u redu. A možda i od svega da odustanu, ali to je potpuno legitimna stvar. Jeste, s tim da je sada postalo trendi otići u obrnutu psihologiju gde roditelji sve dozvoljavaju detetu. U kom smislu? U smislu deca neće uvek sve raditi sa uživanjem, kao i mi odrasli. Neće dete svaki put jedva čekati da ode na čas. To je normalno i prirodno. Zato što učiti teško. Tako je. I treba dete, kao roditelj, treba znati gde je kočnica i reći ne, treba opstati sa svojim radnim navikama, jer ti ovo voliš, jer ja znam da ti to želiš. A gde će roditelj da prepozna i da kaže ok, moje dete realno nije tu zadovoljno i treba ga izvući. Jasno. I to je tanka linija, ali jako bitna. Ja sam danas pričala sa svojim mužem o tome i on kaže, čoveče, zarobili smo se u to, se plašimo loših osjećanja svoje dece. Kao neću da mu zabranim da se slučajno ne bi na mene naljutio. Ma hello, bre, šta da me se ne bi naljutio? Pakuj se ono da te odvezem na čas, bit će ti lepo kad dođeš tamo, sad ti si sigurno, ni meni se ne ide da te vozim, je li tako? Ali ako povraća i ako ima problem od toga, to bi bilo too much. Naravno.
Naravno, ono što je dosta bitno je o čemu roditelji retko razmišljaju je da je tu pedagog-roditelj mnogo bitan odnos. Treba se razgovarati, prvo treba izabrati dobrog pedagoga. I u vrtiću, i u školi, i na vanškolskim aktivnostima. Jeste, ali onda treba izvlačiti iz tih pedagoga najbolje. I treba saznati kako se dete ponaša unutra. Ja kao roditelj, ja ne znam kako se moje dete ponaša u vrtiću. Roditelji, dece u mojoj školici, oni ne znaju šta dete radi unutra i treba da pitaju. Ja ću se nekad setiti da kažem, nekad neću, ali treba da pitaju da saznaju. Jer ja kao pedagog isto treba da imam, evo, kao sa Anabelom feedback, gde ću ja da kažem, ovo nije za vaše dete, ono nije srećno. I džaba sad vi njega forsirate i terate, ali gde ću smeti, to je isto jako sad teško, isto je to tanka granica, gde ću ja smeti da kažem, vaše dete se kmezi samo zato što... Ne želi da nauči, mrzi ga da radi kod kuće, mazi mu se s mamom. Jako se često desi da recimo roditelj dobije drugo dete, pa prvo dete zbog toga reaguje da neće, hoće da bude više s mamom. E, tu su roditelji često neobjektivni, mislim da se razumemo. To sam već pričala ja u nekoliko emisija. Naša deca su najlepša, najpametnija, najbolja. Nemoj ti meni da objašnjaš kakvo je moje dete. Često imamo taj pristup stvarima. Kako izlaziš na kraj sa takvim roditeljima? Moliš se Bogu da sami odustanu. Pa ja imam vrlo iskren pristup s roditeljima. I nekako je to baza moje škole od samog početka. I za sada stvarno jako malo problema imamo. Jer ću ja uvek iskreno reći, vaše dete nije za ovo. Ja uvek kažem, ovo je vanškolska aktivnost. To ne mora da se ide. Ne mora da se radi. Jednostavno, ja ću uvek i preporučiti druge škole i reći, ja smatram, a ja baš kažem, mi nemamo puno velike dece. Ja najviše radim s malom decom, 3 do 6, 7 godina. Kad dete ima 10-11 godina i sad roditelj insistira da dolazi kod mene. Ja kažem, ali ja nemam, ako je dete pretalentovano, ja nemam program za vas. Treba da idete na neki veći program, možda za stariju decu. Treba da idete kod nekog glumca, treba da idete kod nekog ko će da ga priprema za srednju školu. Jednostavno, iskren odnos je taj koji meni stvarno pomaže da nemam problema s roditeljima. Bude, nađe se, uvek neko, ali tu je onda opet ta neka komunikacija gde ja vrlo oštro... Tu si diplomata. Jeste. Imam vrlo oštre granice. Ja znam šta se kod mene radi i zašto. Nekako... Škola je osnovana sa nekim principima koji su meni potpuno jasni. Ne može sad mene tu neko da vrda i ja baš želim ovo ili ono. Kod mene nema glavnih uloga i to je to. Sad ako neko insistira, može da insistira do preko sutra. Nema. To je to. Da, da, mala deca, ali već kad uđe u neke godine treba da... Mislim, ja nemam ništa protiv toga da moj dete igra sporednu ulogu. Ako nije za glavnu ulogu. Kako da ti kažem, već sa tih nekih 10-11 godina oni vrlo dobro znaju međusobno. Ja se sećam kad sam sedela u žiriju Zvezdica. Deca izađu ili preplašena na scenu, ne od nas, nego od reakcije svojih roditelja koji sede u prvom redu i govori mu desno, levo, sad skini košulju, sad zamlati kosu. Ja sam bila u fazonu. Šta je ovo? I deca ne budu nesrećna zbog nas ili zbog rezultata koja su pokazala. Ne budu nesrećena i što su ispala, nego zbog razočarenja njihovih roditelja, čini. Da li sreća može da se nauči? Da li je to pojam koji možemo da naučimo i da vežbamo? Ili je sreća ipak pojam koji ne zavisi od naše volje? Ali život nas uči sreći. Kako je Anabela rekla, kroz patnju sam došla do sreće. Shvatila je čak da je ta bolest bila neka vrsta sreće. Dobro. Dakle, mi učimo kroz naše životne iskustva. A ako ćemo da budemo srećni u međuljudskim odnosima, onda treba da radimo ovo što kaže Lidija. Treba da izbegavamo ono što ljudi vrlo često rade i što je uzrok, što je rekao jedan pametan čovjek, mnogih nevolja, a to je da izbegnemo ono, pričam ono što ne mislim i ponašam se drugačije nego što pričam. Dakle, vrlo je važno da budemo iskreni sa drugima i transparentni, onda ćemo izbeći, a ne da se tebi kažem, ne znam, jako si se ugojila, kažem, ne, super ti ovo stoji, ova haljina i ostalo. Ja onda ne pričam što zaista mislim i ne suočavam čoveka sa istinom. Ja onda nisam iskrena u odnosima. A druga je stvar što vrlo često se ponaš, pričamo, trebalo bi tako, ja ću raditi i ovo, ja ću raditi, a ne radimo to. Dakle, treba da naše reči da prati neko ponašanje. Ali osnova je toga da ta otvorena komunikacija i iskreno i jasne granice su isto osnova sreće. Jer ako smo mi nesrećeni, ako mi ne uspemo da iskomuniciramo s drugima kako treba, mi nećemo biti srećeni. Onda ćemo biti prinudni introverti
koje su mnogi ozledili, jer sad ću da budem zatvorena, neću da se družim i kao ljudi su loši. Nije, nego ja nisam uspeo da se iskomuniciram dobro sa njima. Dakle, da se pitamo kako komuniciramo. Pa dobro, često, mislim, u ljudskoj prirodi je da uvek krivi onog preko puta sebe ili u svom okruženju za svoje sopstvene izbore i za svoju sopstvenu nesreću. Ono što je Anabela na početku sama rekla je bilo vrlo onako otrežnjujuće. Nije mene niko u ovo gurno, ja sam sama izabrala. I da budem ovo, i da budem ovde, i da budem na samom dnu, to je sve izbor. Da li ti misliš, Anabela, da je taj osjećaj dubinske sreće, odnosno mira u duši, nešto što nam dolazi mimo naše volje ili ipak mi možemo voljno da utičemo na to? Pa znaš šta, stalno mi kroz glavu prolazi dok se ova priča, to je ona čuvena rečenica sreća u nesreći. Znaš, nije to niko džabe nekad rekao. Kada bi ljudi mogli da vide širu sliku. Dobro. Znaš, to je ono kao, ja sam to negde pročitala u nekoj od mojih knjiga koje su meni pomogle. Kaže, dete ide prema stepenicama i ti mu ne daš. I ono plače, nesrećno je, hoće ni stepenica, ako ga pustiš, pašće. A dete to ne zna. Ono ne zna da iza tebe strmo nešto i to je ta šira slika koju ljudi ne vide. Ako nam se nešto nije dalo od plana da do kraja sprovedemo, možda je to jednostavno bila ta sreća u toj nesreći. A ti je ne vidiš tog momenta kao sreću. Koliko ljudi, ja imam prijateljicu Filipinku koja nije sela u onaj čuveni avion koji je pao. Osetila je nešto. Jednostavno je rekla, ja odustajem. U vezi je sa bratom od mog supruga. Oni su samo javili, mi nismo seli na ovaj avion. Mi smo seli na ovaj avion. Znaš, ljudi nisu jednostavno objasnili zašto. I kao bili su smoreni kad su kao, šta nam bi da ne odemo? Nisu mogli da objasne sebi šta je to njih spriječilo da ne odu. Jednostavno su se loše osjećali, a u stvari... Ali oni su bili u kontaktu sa sobom. U kontaktu. Mnogi ljudi nisu svesni da su zapravo možda u kontaktu sa sobom kad im se dešava neka nesreća. Jer koliko je posto naš mozga istraženo na našeg mozga. Stalno nove stvari se otkriva. Neuronauke sad baš tu. Šta ima sve tu, a ne možemo da ga otvorimo. Ne možemo da mu pristupimo, misliš. Ne možemo da ga otključamo, opalimo, što kaže, da uradi za nas. Da radi za nas. Samo da radi. Nesvesno stvari neke činimo, a u stvari nije to ništa nesvesno. Možda je to neko čulo tamo nešto, ko zna šta. Samo ne umemo da ga koristimo i da ga upotrebimo, nego ono jedno samo sa nekim tim našim... A, pa ga stavljamo pod podsvest. Ili šesto čulo, ili ne znam, neki se nazivaju vidovnjacima, čarobnjacima, šta već. A u stvari je to sve naš mozak koji samo ljudi ne znaju. I onda ja kažem sreće u nesreći. Evo, što ne bi bilo i nesreća u sreći, mislim, i obrnuto. Yin-yang, ono, ceo život je sve tako. Da, ta potraga, čini mi se da smo svi pod nekom tom lupom javnosti. Čak i ljudi koji nisu javni, koji nisu poznati, imaju osjećaj da su pod lupom zato što imaju socijalne mreže. I ta njihova javnost, to njihovo okruženje očekuje od njih da postaju samo lepe stvari, da su uvijek nasmejani. Tako je, to je deteror sreće. Tako je, to je faktor koji mora da se pokaže, da se prikaže kako sam ja zadovoljan. Vidi kako mi je lepa porodica, vidi što mi je lepa Jelka. Mislim, je li tako? Gde je granica? Gde da povučemo granicu da kažemo, ok, ovo ako budem pratio, ja ću biti večno nezadovoljan. Ti radiš sa decom, znači ti počneš od ranog uzrasta, bi trebalo to nekako da im se objasni. Kako? Pa, ja iskreno savjetujem da se u ranom uzrastu deca da počnu, to jest da se deca forsiraju da maštaju, da su svesni sebe. Hvala ti, tako je. I igra. To je najvažnija igra. Kad mi shvatimo da je sve igra, da i to što ja sam edukator za Reels, ljudima pomoćno snimaju Reels, i uvek kažem, prodavat će onaj ko se bude igrao iza te kamere. Biće poznat onaj ko se igra, ko u tome uživa. Ali to treba da naučimo kao deca. To je mnogo teško naučiti osobu sa 30 godina ili sa 40 ili sa 50. Ili imaju to u sebi, ali niko ih nije probudio. Meni je nekad toliko dosadno da snimam bilo šta za socijalne mreže, a nekad mi je beskreno zabavno. Ali pustim sebe da kad mi je zabavno, da to radim. Jer ne mogu, ja ni kad sam nesrećna, kad sam u depresiji ili kad mi je nešto, ja ni ne kuvam ljudi. Ja ne pipam ništa ako neću raditi sa zadovoljstvom. Ali da li je to sad, da li je sreća luksuz postala? Da li je to kao
neću da kuvam, ali boli tebe uvo, naravno ne moraš, moj imaš para da naručiš. Ne, da li stvarno čovjek treba da pusti sebi na kako... Nije luksus, to je tako nešto zdravo. Znači, u kontaktu si sa sobom, ne mogu tada kuvam, ne mogu. Zašto bi žena svaki dan kuvala? Kako je rekla ova Vedrana Rudan? Ko su uopšte ti muškarci, kaže? Za šta? Za koje ja treba da kuvam? Ne, moj muž voli kad mu ja kuvam. E, pa dobro, okej, ali toleriše to, jel tako, toleriše to da si ti ne osjećaš taj dan dobro. Nema nikakav problem sa tim. Pa, naravno. Samo nekad ume da izgovori žujza, e, stvarno predugo naručujem ovu hranu, izađi s tih tvojih, daj skuvenem nešto, ovo je sve sranje što naručujem, evo koji ćete jedem ove gluposti. Ne radi se ni o novcu više nego... Ne, uopšte se ne radi o novcu, jer mislim da hrana ta dosta... A što najgore je na kraju kada sabereš, uopšte ne isplati kuvati. Ma mogu ti reći... Osim ako stvarno uživaš u tom. Znate li koliko sam ja srećna kad kuvam? Mislim, kad mi se kuva. Kad se kuva, da. Kad mi se kuva. Evo, danas sam recimo spremala neki doručak, pa sam pravila gibanicu. Pa znaš, pa tako mi je bilo lepo, pa ja su onda došli gosti, pa mislim na doručak. Pa smo onda, znaš, pa smo to sve založili se i bilo mi je jako lepo. Ja stvarno istinski uživam u tome da ugodim drugima. Da li nas često čini srećima zapravo da ugađamo drugima i da li je to potpuno u redu? Pa, ja mislim da je u redu, da je to sasvim, da je to normalno da mi hoćemo da ugađamo. Pa ne znači se žrtvuješ. Ne da se žrtvuješ, nego da, pa naravno. Sve što tebe čini srećom, kako može da te čini žrtvom? Tako je, kako da ne. Ja mislim da je tu opet tema granica. I to je opet tema naučiti dete. Naučiti dete šta su njegove granice, a onda posle neka samo traži sreću. Šta je sreća uopšte? To je kratak trenutak. To je kao pobeda. Ja često kažem, evo, sad je svetsko prvenstvo. I sad će oni da pobede, nebitno, bilo koji tim. Ali već za 4 godine će neki drugi tim da pobedi. Znači, to je bio moment neke sreće. Ali ceo život je i dalje pred svim tim igračima. Tako i sa srećom. Ja ću sad da budem srećna danas kada kuvam, ali sutra neću biti srećna kada kuvam. I dete treba naučiti u ranom uzrastu da zna šta su granice i da kaže, ja ne moram da budem srećan uvek. I kada to shvati i kada nauči, onda neće udovoljavati drugima zato što misli da to tako treba. Već samo onda kada ga to zapravo čini srećnim kada to želi. Ali to treba da se nauči. Pa lepo ste ovo rekla, devojke. Ne znam šta bih dodala uopšte. Je li imate, devojke, neko pitanje za moje gošće? Ili ste... Danas ćutite, samo tapšete. E, pa neće moći. Idemo na reklame da vidimo od čega se živi, a onda ja vas ispitujem. Spremite se.